Шеф руски паравојне групе Вагнер Јевгений Пригожин погинуе данас након што се приватни авион срушио у руској Тверској области, саопштила е руска федерална агенција за ваздушни саобраќај. У авиону Embraer, кој е био на путу из Москве за Санкт Петербург, било е 7 путника и 3 члана посаде, јавила е агенција ТАС. Покренута е истрага о паду авиона Embraer, до кога е дошло вечерас у Тверској области. Према списку путника, меѓу страдалима е Јевгений Пригожин, наводи се у саопштењу, преноси ТАС. Речено е да се авион срушио у Тверској области, северно од Москве, у авиону кој се срушио на северозападу Тверске области. У близини села Куженкино погинуло е 10 луѓи. А Руска управа за цивилно ваздухоплоство саопштила е да е Јевгений Пригожин еден од них. На објавленим видеоснимцима види се како летелица нагло губи висину, почиње да пада и руши се. Након чега се на месту пада појављује густ дим, како преносе руски медији, ради се о пословном авиону Embraer. Новинарка Ксенија Собчак, позивајући се на изворе, изјавила е да е број авиона 02795, као и да припада оснивачу Вагнер групе Јевгенију Пригожину. Руско министарство за ванредне ситуације известило да е 10 луѓи, укључујући 3 члана посаде, било у срушеном приватном авиону који је летео из Москве за Санкт Петербург. Према прелиминарним информацијама, сви у авиону су погинули. Како преносе руски медији, пре него што се авион срушио, очевици су чули 2 снажне експлозије. С авиона су отпала крила и стабилизатор и пали у близини напуштене фарме у селу Куженкино. Гувернер Тверске области Игор Руденја преузео е истрагу над овим инцидентом у Бологовском округу Тверске области, у којој е, према подацима Министарства за ванредне ситуације, погинуло 10 особа.